U petak 16. aprila počelo je postavljanje zaštitne ograde na mostu Šarampovo. Međutim, građani su nezadovoljni ogradom i traže staru. Po mome ličnom mišljenju, most kao most je moćan, a ograda ne zaslužuje da se vaka. Ja mislim da ograda zaslužuje da se mnogo moćnija napravi, jer po meni ovo ograda, kako da kažem, mršava za ovaj moćan most. Ovo je stvarno most, vidim ovde, pomoćne ovde, trake imaju, dvije trake. Dugo je se čekao ovaj most, međutim, ova ograda da kvari ovako ovu ljepotu ovoga mosta. Ako su građani da se vrati autentična ograda koja je bila na ovome mostu, i ja sam uz građane. Radovi su obustavljeni i lokalno rukovodstvo je konstatovalo da ograda nije zadovoljavajuća, odnosno nije bezbedna. Ova ograda je zaista nežna, da ne iskoristim neki drugi izraz, da ona ne ispunjava bezbednosne uslove, jer se ona cela pomera drma. O vizuelnom izgledu zaista tu ne bih sada, jer taj vizuelni izgled je negde, da kažem, subjektivne prirode, pa možda se nekom sviđa, nekom ne, ali profili koji su upotrebljeni nisu dovoljni za bezbednost i nisu, čini mi se, u skladu sa gabaritima ovog mosta. S pravom su građani negodovali. Mi smo izašli u subotu, šefu gradilišta smo predložili da se zaustave dalji radovi, pozvali smo i direkciju da ne bi oni ulazili u troškove, da zaustave i radioničku izgradnju, te izradu ove ograde. Pozvali smo nadzor, ugovorili smo danas sastanak, evo danas smo svi tu i izvođači i nadzor koji je pregledao ovo i koji se sa nama složio da ova ograda ne ispunjava uslove koje će on potpisati. U stvari, on je to nama rekao da on na kraju neće, i to je rekao izvođaču jasno, da on neće potpisati, dati saglasnost na ovo rešenje ograde. U pravom momentu se reagovalo, kaže zamenik predsednika opštine Prijepolje, kako bi se izvršile određene izmene što se tiče ograde. Takođe, obratit će se i investitoru, odnosno kancelariji za javno ulaganja, kako bi se pronašlo adekvatno rešenje.